Ono što je zanimljivo je da će film videti naravno naša publika, publika u regionu, ali očigledno i ceo svet, i to zahvaljujući Uglješa kome, čemu? Pa ne, da, imamo tu sreću da smo uspeli, da to je prva faktički Telekomova serija, i serija odavde koja ima svog vrlo dva i svetskog distributera. I to je jedna od najjačih firma u Evropi, zove se Beta Films. To je firma koja vam je radila Gomoru, koja radi dalje Gomoru, koja je radila Berlin Babylon i gomile neke hitova. Imaju zastupnost u 160 zemalja i ovo sad već mogu da saopštim izvanično. Idemo u Cannes na MIP, to je taj market najveći koji se dešava. Idemo u aprilu svi zajedno. Mi ćemo biti u katalogu, tako da ako ništa drugo, Zlatni dečko će imati šansu da bude ponuđen skoro u celom svetu. Je li to upravo zbog te univerzalne priče o kojoj govorimo, i ta priča je negde prisutna u svim društvima, u svim zemljama, ne samo kod nas? Upravo ta priča o usponu jednog mladog sportiste, mladog fudbalera, koji na kraju ima problem kakav ima sa kriminalom, sa kriminalcima, odnosno, ajde, nećemo sad tu da otkrijemo. Pa ne, sa drogama, sa ženama, sa alkoholom. Dakle. Mislim, u principu, to je jedna... Kriminal da, je samo jedan deo. To je jedna priča koja je ovako primenljiva na sve slojeve društva, primenljiva je na sva društva. Jednostavno, imamo jednog mladog momka koji nije izgradio svoju konstrukciju ličnosti onako temeljno i stabilno, i na njega se sručila ogromna količina i novca i svega, i jednostavno konstrukcija koju on gradio, a nije dovoljno dobro izgradio, je popustila pod tim pritiskom svega toga, i njegova ličnost se urušava, i kao i karijera njegova, da bi eto sada kroz ovaj film pokušavali da dođemo do te njegove druge šanse. Da, malo Rocky. Pa dobro, ali je dobra priča, očigledno, koju će svi negde da prepoznaju i da odreaguju, verujem, na onaj pravi način, zato što, upravo to kažem, univerzalna priča koja se tiče svih nas. I lako možemo negde da je razumemo. Mislim. Vrlo lako da. Ovde, a vrlo lako, verovatno, možda i u nekoj Južnoj Americi, možda u nekim delovima Azije. Možda vama, ali svima nama donese i dodatnu popularnost da negde promovišemo Srbiju na taj pravi način. Pravi način u smislu umetnosti filma, onoga što vi uložili ideja jeste mene kao producenta i mojih partnera, jeste da faktički mi uzmemo da snimamo ovde serije i filmove na srpskom jeziku u Srbiji, a da oni dobiju šansu da vide svet, što negde nekim televizijama, što negde i, kako se zove, na nekim platformama, što da ne. Tako je. Mislim, jako je bitna ta stvar da naši projekti počnu da prelaze granice.